Thank you.
dosta je bilo. O, kako je kumašne, otkud ti? Došao da je dosta je bilo. Pa i ti ste našoj strane. Aj sam sam malo. Aj, popit se malo to što rekao. Ne, sam. A, ja budem možda. Da se par zamijeniti. Držno. Jedno. Jedno. Znamo šta je. Tako mladinci na izbore izaći. Tako, tako. Nemojte zaboraviti. Nikad mi ne zaboravim. Srušti lopove. To je samo da pokažemo da nas ima. Ove harmonike tamo. Zazvalio što nisam broj od početka, ima 20 stiga. Ima, ima. Nek samo neko kaže da nema, pogledaj što je ljudi u bolu. Ma hoć se reći da nema. Ima hoć. Ja se radi s kodom. Treće, sa sve kako je počela u Banja Luži, pa što je Banja Luka. Pa što je ovo? Zvakala je. Neku, te jednu fotkicu ovu.